Tama. Pa ne mogu brže, visoko mi je. Ajde, more. Neka to što... Potiljak. Potiljak, penji se. Ajdemo. Tiho. Brže. Stani tamo. Ulazite. Jedan po jedan. Ovo nije demokratski. Uš kad govori! Ako si pajkan, bidi bar fini. Kad sam ja bila na privremenom radu u Marseju, francuski policajci su bili baš onako slatki, kao medenjaci. Koš! Sileđio! Vem ti politiku, zar zbog njuda userem obraz. Kako se to izražaješ pred jednu damu? Damo, izvinite lično za ovu prostoću. Ljubim ruke. Briši bre u pizdu materinu. Zbog vas oba dvojice ću da izgubim ugled. Prekini! Uđi ti, uđi. Šta se stidiš? Jeli bre, koji su ti ovi? Remete javni red i mir u sred turističke sezone. Ni govora, druže gospodine. Mi smo baš zapodenuli kulturnu diskusiju, jel tako, burazere? Taman smo naglizili višestranačku temu, kad se umešao ovaj organ. I bez obzira na naše građansko pravo, potelo nas u Maricu. Keve mi! Mi smo potpuno nevini. Ovoga mi krsta. Evo da pitamo damu. Damo, jeste vi nevina? 100%. Eto. Cela kafana je treštala od te vaše kulturne diskusije. Dobro, šta je to bilo? Dame imaju prednost, madam si lupleje. Ima neka stolica, žulja me peta. Madam si lupleje. Ti imaš neke šanse. Što ne odeš u Francusku, Boulogne, Pigalle, Concorde. Tamo bi imao posla, o la la. Baš sad očekujem poziv od Mitterana. Joj, daj jedan duvan. Izvolite, mademoiselle. Hvala. Dobro da čujem sad priču. Mitterane. Ja bi kaficu gorču, ako može. Ja, mali vinjak. Ja bi jedno belo presečeno. E, to nema. Nije ovo birtija. Ti, pevaj. Dobro, malo sam promukla, ali nema veze. Takni me, takni, malko se primakni, nežno me dodirni, đavole, nemirni. Prekini to, bre. Pa ja pevam samo hitove sa Šoder liste. Kakva Šoder lista? Pričaj šta je bilo. A, to! Da ti kažeš da pevam. Dobro, evo ovako. Dođem ti ja na moje radno mesto tako oko devetke. Na koje radno mesto? Pa u kafani, razume se. I? I bacim pogled na ove dve budale. Ljubazno im dobacim da mi plate jedno pićence. Ama jo bre, nije bilo tako. Nego kako? Evo ovako. Ja kao radoznali sakupljač dezinformacija doputujem u ove mestu da kontaktiram sovdašnji svet i da vidim ko je za koga glasao. A šta ste vi? Dopisnik borbe? Ma kaki borba? I nemo da me prekidaš jer ću da zaboravim šta sam teo da se izrazim. I tu ti ja lepo ispijem jedno ladno belo presečeno kad ti naiđe ovaj gospodin i pita me iz koju sam stranku. Ja njemu kažem iz konzervativnu. Jel tako bilo? Tako. E, kad si ti iz konzervativističku, kažem ja njemu sa oduševljenjem, plaćam turu pića. Ja privatim izazov i viknem drugu turu. A onda ova ženska. Mene nemoj da mešaš u politiku. Ja radim sa svim strankama. Onda i ona vikne turu, ali na naš račun. I onda se nacirkate od Sabajle. Ma nije u tem problem, bre. Nego u čemu je problem? Evo, ja ću da izdiferencijališem stvar.
Ovaj, iz građanske stranke, kaže ovom konzerviranom da njegova stranka i nema baš neki program. Ha, kaki nema, pobunim se ja. Nema, kaže on. A šta je sa reformu bente u mozak, pitam ja njega. Ma kaki bre reforma bre, udarim ja njemu na guzičke. A gde vam je parlamentarna demokracija? A onda ovaj, kaže ovom, jedi bre ono. A ovaj njemu da jede to isto da ne budem dva put prosta, jel? I tu se razvije parlamentarna habuka. A onda najde ovaj, kauboj. I sve nas dovede ovde na. Mene ni krivu ni dužnu. Bez osnovnog ličnog dogotka. E, sad ćete vi za tu vašu političko-kulturnu razmenu da platite kaznu. Dame imaju prednost. Ja nemam ni žute banke. Nisam učarila ni... Taman sam počela da radim. Ja ću platiti za vas, damo. Tako već može. E sad vas dvojica, potpisuj i lovu na sunce. Ako već moraš. Samo da izvadim penkalo. Šta je ovo? Ja sam hrišćanin, za mene je krst svetinja. A ti? Ja sam samouk. Znam samo da pišem štampana slova. Ma šapalje! To nije demokratski pred jednu damu. Ma priši bre, ko ti jebe? Hajde. Šta je s ovim? Plaši žene po kafanama. Kako? Pokaži. Mrš na polje, idiot jedan! Mrš! Drži ovo pišaru. Kad sam bio mlađa noć ja, Nado, jedna me cura volela. Nado! Nado! Šta je? Šta se dernjaš? Kao da si na mitingu. Vidi, šta sam kupio od Roguna. Mikser! Jo! Jo, kaki mikser? To je patent za onu stvar. Za koju stvar? Pa za seks. Ovo je izum za spas čovečanstva. Nema više da se mučimo. Garantovano, pola sata. To je prava naprava za nas seksualno opterećene starce. Hajde da ga isprobamo. Jo, meni srbota. Nemoj da se femišeš, za ovo sam dao 100 červene. Pa sramota mi, takva mi je priroda. A kako funkcioniše ta proteza? Evo, sad ću ja ti pročitam uputstvo. Pazi ovako. Pošto ga postaviš tamo gde treba, novu pumpicu pumpaš sve dotle. Dok ti oči ne ispadnu. Dok ti se ne digne tri tačkice. Tri tačkice? Tako ovde piše, tri tačkice. Jao, Jovo, to je neka šifra. Ili čitaj dalje. A posle toga uživaš kao u raju. 30 minuta. Rok upotrebe neograničen. 30 minuta? U raju? Jao, Jovo, to je neka religiozna naprava. Naravno, to je još Adam izmislio za Evu. Slušaj, idi da se spremiš, a ja idem da ga postavim na tri tačkice. Samo da se istuširam i da počupam obrve. Hajde, hajde, brzo. Izvolim. Hvala lepo. Mnogo si postao sentimentalan prema dripcima. E, moj pajko, ti kao da ne živiš u ovom novom dobu. Mnoge stvari su se u poslednje vreme promenile. I ne možeš ti više da se obraćaš građaninu kao nekada. Sad moraš drugačije. Kako drugačije, molim? Pa recimo, mu kažeš kao nekada, ej, druže, marš tamo. Šapulje! Čia! Čia! Nego? Nego mu lepo priđeš. S poštovanjem, kažeš, oprostite, molim vas, gospodine, da li bi bili ljubazni da mi date vašu ličnu karticu?
Izvinite, molim vas, što ću morati da vas kaznim za vaš prekršaj. I molim vas, iskoristite vaše demokratsko pravo, pa se žalite u zakonskom roku. A onda ga zvekneš pendrekom za vrat. Ti bi malo mnogo stvari mogao da naučiš od Francuza. E, tu ste, mamicu vam kafarošku! Ni u snu nisam mogao da verujem da moji najbliži saradnici, kojima ja komandujem, da će na izborima glasati za opoziciju. Pa to je naše demokratsko pravo. Kakvo pravo? Vi ste to pravo iskoristili da bi meni kao vodećoj partiji zavukli. Ali dok je ovo na kapi, ima da bude kako ja kažem, jel jasno? Ali to će uskoro da se menja. Šta se menja? Pajko je predložio da se promene grb, himna i svi simboli. Nisam ja, to je jedan poslanik u skupštini predložio. Znači tako. Koristite sve moguće načine da bi meni smestili zvrčku. Da rušite 50-godišnju tekovinu revolucije za koju sam se ja borio. I Pajkov deda se borio, ali u četnicima. Nije, nego u komitama za vreme Prvog svetskog rata. Dobro, zar vi ne shvatate? Oni su se borili za kralja i otadžbinu, a ne za proletarsku revoluciju. Njegov deda se borio za seksualnu revoluciju. Toliko je jurio tuđe žene da su na kraju morali da ga obese. A ni on nije ništa bolji od njega. Dobro, a kakve veze ima seksualna sa proletarskom revolucijom? Pa ima veze. E, baš da čujem, hajde. Učesnici obe revolucije su goli i bosi, a vole sladak život. Slušajte vas dvojica, vi ste potpuno demolirani u vašim shvatanjima i ja ću da upotrebim sve snage da vas iz opozicije vratim na poziciju. Neće se ova zemlja zbog vas dvojice raspasti tako lako. Ako treba, mi ćemo da uložimo dodatne napore. Šta, da se raspadne? Nisam to mislio. Mislio je da je to i naša dužnost. Čija dužnost? Opozicije. Aha. Znači, vi ste tu da otimate vlast i da rušite poredak. E, neće moći. Skidaj opasača. Skidaj kad govorim! Ovo su memoari druga Edvarda Kardelja. Revolucija i vojna misao. E što da radim s ovim? Da bacim u kontejner? Ne! Da proučite svako slovo i da se politički uzdignete. A sada, marš u zatvor. Zašto u zatvor? Naši istaknuti rukovodioci politički su se uzdizali u zatvoru. I vi treba da sledite njihov svetao primer. Znači, naprijed, marš! Levo! Desna, leve, sedam, dva, leva, desna, leve, sedam, dva, jed, dva, jed, dva, jed, dva, jed, dva. Izvolite u učionicu. Profesore, imate prednost. Blagodarim. Mamicu vam disidentsku. Kad ovo pročitaš, moći ćeš da konkurišeš za predsjednika vlade. Jedan krevet. Pa kako ćemo da spavamo? A delit ćemo postelju kao bračni drugovi. Kako deli ova Maja? Jo, osjećam se kao u raju. S pomoć čepa budućnost je lepa. Čekaj da napumpam tri tačkice. Nemoj moliti, moram da kuvam ručak. Šta ćemo da jedemo? Kakav ručak? Za mene zdrava hrana, seks. Jao, da si ovako bio seksi uvek, ne bi si udavala sedam puta. Šta ćeš kad sam se istrošio? Jurio sam sve što ide na dve puta. Ostajte, Leo, ostajte.
boriš za slobode. Ostaj ti, Leo, ostaj mame. Mamicu vam kapitalističku. Drug Tito jaše na čelu kolone. Sunce ti ljubo. Čitaj dalje što uzbudio. Za njim ide četa umornih partizana. Ja. Šta je? Što si stao? Analiziramo svaku rečenicu. Pa šta ima tu nejasno? Pa iz ovog izlazi da su svi ostali išli pešice. Pa što ti to čudi? On je od početka revolucije bio na konju. Slušajte vas dvojica. Niste vi ni za Kardelja. Večeras, Dom zdravlja poziva sve građane na predavanje koje će se održati u Domu kulture. Pa da vas ovaj narod vidi da se interesujete za aktuelna zbivanja. Zato naređujem večeras na predavanje, jel jasno? Jasno. Nado! Požuri! Opet mi se digle tri tačkice. Ovo, ti baš preteruješ sa te tvoje tri tačkice. Ulazim brzo, posle će da bude kasno. Samo požuri, ti moram na predavanje. Ju! Ju! Jovo! Po podacima Svetske zdravstvene organizacije, SIDA se fantastično brzo širi, što nam ukazuje da će uskoro biti 10 miliona novo obolelih, a najmanje 40 miliona novo inficiranih. Treba reći da pouzdanog leka ili vakcine nema, što jasno govori o tome da je ovo potpuno i 100% smrtonosna bolest. Naravno, to daje karakteristike prave svetske katastrofe. Seksualni odnos je jedan od najvažnijih činilaca u prenešenju ove opake bolesti. Naročito kod onih činilaca koji snošajne radnje vrše sa mnogo više partnera. Ovo se odnosi na tebe. Psst, tu zatim dolaze biseksualci pa homoseksualci. A ovo se odnosi na tebe. Naravno, zaraženi i seropozitivni prenose i zaražuju nove osobe putem seksualnih kontakata. Početni simptomi su povišena temperatura, gubitak apetita, naglo mršavljenje. Očigledno da seks više nije samo izvor zadovoljstva i lepote, već pre svega briga, a sve češće i same smrti. Najveća opasnost pritom preti čovečanstvu s obzirom na brzinu širenja te opake bolesti, te nije ni čudo što je ona dobila naziv kuga 20. veka ili još slikovitije dama koja ubija. Znaš da više ne bi trebalo kupovati uvoznu robu. Zašto? Sve je to zaraženo SIDA-om. Što ti si kira za to? Prvo ti otpada organ unutrašnje poslova. I onako ti ne koristi ničemu, je tako? Onda ti otpadnu organi za prisluškivanje, pa organi za osmatanje, pa ti ispadnu zubi i sve ostale. Šta će kome prvo da otpadne, to ćemo da vidimo. Nego mene čudi kako to da ti još uvijek nisi pandrknuo. Ma što bi ja pandrknuo? Zato što si ceo život menjao partnerke. Koliko si samo gazdarica promenio? Misliš ti ja ne znam zašto? Ko fo, skupa mu kirijama. Boki! O, komunado, što si tako žalostno? Da nije gazda Jova možda pandrknula? E, kaži mi pošteno, jesi ti seropozitivan? Molim? Jesi ti seropozitivan ili nisi? Pa nisu bio ko zubara, nemam pojma. Ja, ako si ti mene zarazio, hoću da umrem u najgorim mukama. Čuti, žena, može neko da te čuje ovdje. Ti si mene silovo, a nisi koristio zaštitno sredstvo za tri tačkice. Jao, ja imam temperaturu. Pirti mi čao, viš kako sam vruća. Majde, bre, to ti je od krajnika.
Idi kuću, uzi dva tijela porine i gotovo. Nije, nije. Ja sam se razbolila, zarazila sam se i pojavit ću se na televiziji u emisiji kod Baneta Vukašinovića. Ima sve da kažem javno. Sve, sve, sve istinu. Samo da znaš. Čeda, ona je postala žrtva socijalne politike. Ne, a stvarno, zamisli da pukne bruka. Boki masidu, boki masidu. Ovi se ja peder, majke ti ga ćelave. Nego, ajde ti lepo da platiš jedno piće, da se dezinfikuješ, jer si počeo da se raspadaš. Ajde. Mamicu vam, kaparašku, znao sam da ćete ovdje doći. Daj im po jedno piće i ja častim. Jeste čuli šta je rekao doktor, a? Ne. Od danas seksa više nema. Kako nema? Tako lepo. Od danas za vas je seks zabranjen. A šta ćemo mi, neženje? šta ćemo? Pa ćemo valjda da... ka... Pa ima da ga zdrkate nego šta. Neću da dozvolim da širenje side krene od mog osoblja. Ćao, seropozitivci. Ovo je direktan atak na moju ličnost. Tražit ću zaštitu teritorijalne odbrane. Ajde da mi ovo ispijemo, pa da se rastajemo. Čeka me komšinica na večeru. Hej, navuci rukavice. Može se desiti da se zaraziš. Ćao, Bokili, vidimo se ujutro. Pa me ćao, ko će plati ovo? Sve plaćam. Drago, Šta radiš večeras? Pa zašto pitaš? Pa dođem kod tebe da razbijem maler. Pa može. Ali ako doneseš lekarsko uverenje da nisi seropozitivan. Šverc oružja. Tri lepotice i jedna dama. Strogo poverljivo. Hotel Lepenski Vir. Ma ništa ne brinite, druže načelnič. Imam ja ljude koji će da izvrše taj zadatak. I vama sve najbolje. Zdravo. Lisa. Privedena i saslušana. Privedena i saslušana. Halo? Jeste, momenat. Nada. Ko? Nada. Nisam tu. Već sam rekao da jesi. Zdravo, Nado. Jel ti prošla temperatura? Nije. A što najgore, i moj muž gazda Jova dobio visoku temperaturu, jedno ga leži u krevetu bunca, a sve je počelo od tebe. Pa ako te neko zarazio, onda je to on. Otkud znaš da je on? Zato što znam.
On je jurio sve što ide na dve noge, pa čak i na četiri. Jebog otac, nisam to znala. Pozovi ti lekara da ga izbode injekcijama, da vidiš kako će da se smiri. Da znaš da ću to i da uradim. Ali, ako je sve počelo od tebe, ja ću da se obesim o vrat. To ostavi za kraj ako nemaš drugog izlaza. Ej, hajde da se obesimo zajedno. A ja ću da se obesim tamo gde sam najtanji. Znala sam da si ti pravi muškarac. Imaš tako čvrst karakter. Adio, ljubavi. Adio. Dado! Dado! Ne mogu to da slušam više. Tebi će seks da dođe glave. Šta mogu kad me ženske jure? Ajmo dalje. Moje dame i gospodo. Vidi malo. Osjeća se da je došlo vreme promena. Smejte se vi, samo se vi smejte. Ali ova priča ima i tužan kraj. Baš je simpatično. Imam čast da vam poverim jedan specijalni zadatak od izuzetnog značaja za našu zajednicu. Bravo, šefe. A vi taj zadatak treba patriotski da izvršite, pa makar pali kao žrtve paklenog neprijateljskog plana koji preti da uništi naš živalj, narod i da nam zatre seme. Znači, opet da ginemo. A o čemu se radi? Samo polako. Sve ću da vam objasnim sa velikim zadovoljstvom. Od Interpola dobio sam obaveštenje da je strana tajna obaveštajna služba ubacila u našu sredinu grupu opasnih diverzantkinja, sve same lepotice. Ama, to je posao za nas. Znao sam da ćeš to da kažeš, ali sve te lepotice su zaražene sidom. Imaju zadatak da tu zarazu prenesu na naš živalj, koji bi za kratko vreme izumro, a onda oni bi izvana okupirali naše teritorije i zaveli novi antikomunistički poredak. Šta je? Više se ne smejete, a? Pa to nije smešno, to je glupo. Ma nemoj. I šta mi tu treba da uradimo? Vaša dužnost je da to sprečite na svaki način. A možemo mi nekako da se obezbedimo nekim zaštitnim sredstvima? Misliš, ono, gas maskama ili tako? Ne gas maske, nego nekim prezervativima. Ne smijemo mi da idemo goloruki na tako opasan zadatak. Pa šta mislite da ja vas šaljem da se vi tamo seksualno življavate? Vi treba da izvršite strogo poverljivi zadatak. Odakle da počnemo? Centar im je u hotelu Lepenski vir. Pa to je širok pojam. U hotelu ima bar jedno 500 koje muški, koji ženski gostiju. Kako ćemo mi da znamo ko je zaražen? To je bar lako, prepoznaćemo ih po stranom jeziku. Ali te dame savršeno govore naš jezik. Pa kako onda da ih identifikujemo? Upravo je to vaš zadatak. Stoga, moji dragi i nikad ne preželjeni saradnici, ja vam želim uspeh u vašem daljem radu. Evo je, Pajko. Do sad si bio običan vepovac. A sad si se pružio šansa da budeš heroj i seksualni manijak. Ama nije bre loša ova vladajuća stranka prema opoziciji. Kako to misliš? Pa vidiš da vodi računa o nama. Da mu nije stalo do nas, pustio bi nas da se zarazi. A da nije to taktika pozicije da oslabi opoziciju? Zato moramo biti budni. Hm? Moramo biti budni. I da stalno buškamo. Thank you.
Ej, jesi vidio ovu dvomotorku? Je to ništa, pogledaj ovo. Nešto je upalo u oko. Ne mogu da izdržim ovaj izazov prirode. Idem da izvadim trun iz oka. Andre, kuci na vrat. Ne mogu da izdržim, abortirat ću je, pusti me. I zaboravljaš da si na zadatku, otkud znaš da nije zaražen? Ja ću da se žrtvujem za mog komandira. I razmisli odakle da počne. Od saune. Pajka! Ovo je ko u paklu. Na kakvi pakao, Pajka, ovo je ko u raju ovde. Ajde da se ugušim. Ajmo napolje. Vidi ovaj pičva iz ovde. Ajde, povrazit ću džigerić. Ej me, Pajko! Ko je tebe primio tako sterilnog u miliciju? Mene je primila komisija, ne znam ko je primio tebe, a ja ću ovde da pošaljem ceo ekološki tim. Jel je, ti misliš da ću ja pored ovolike gomile mesa da ostanem gladan ovde? Bolje ti razmisli kako da razlikujemo od zdrave od zaraženih. Od one koji imaju sidu, one koji nemaju sidu. Pa ja to znam. Kako? Priđeš lepo dami, kaže, zvite mu nis, da li vi imate sidu? Ona kaže, imam. Ti onda škartiraš. A ako nema, ti je opaučiš. Ti si izgubljen slučaj. Mene pitaj. Sida je jedna moderna, ali vrlo opasna bolest. Ma nemojte! Da, ja sam pročitao jednu naučnu trilogiju. I sad nikako ne mogu od oka još da ocenim ko ima sidu, a ko nema. A što to vas tako uzbuđuje? Pa, šta, to je vrlo važna stvar, ali i opasno je. Ne? Ja on znam ko ima sidu, a ko nema, pre nego što stupim sa njim u kontakt. Recimo vi. Možda ste vi seropozitivni. Ajde, molim, šta vam pada na pamet? Poznat mi čovjek, bre, a ne znam odakle ga znam. A pamtim face i fotoaparat. Ste vi sigurni da nemate sidu? Jeste merili temperaturu možda? Što ste vi neki dosadan čovjek? Ha, znate, čist račun duga ljubav. Mora da me razumete. Dok to ne ustanovimo, nema ništa da... Ma, idi bestrega, čoveče! Šta se navalja s tim glupostima na mene? Čekaj! Čekaj! Jeli, a? Ostade ti suva, a? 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 Samo si ti smej. Ova priča ima tužan kraj. Jeli, odakle ja tebe poznajem? Ja mislim da smo se mi seli gore u druženju. U kom druženju? Alkoholičara. Dobar, što si? Hoćeš da ti viknem jednu turu? Samo ti popi, ja ću ti ga viknem. Tabi? Dvomotorka. Pregoka na sebe. Grazie. Bajko, moj ekološki instrument me ne vara. Mi smo na pravom putu. Buonasera, signore. Buonasera, signorine. Slobodno, a? Buonasera, si, prego. Grazie, grazie. A ko ste vi?
Mi strangeri. A iz koja zemlja? Grčka. Grecija. Aj, jo, kapisko. Kako se ti zoveš? Mikis Teodorakis. Kompozitore. Coincidicione. Se, bravo, bravo. Signore cameriere, prego. Una bottiglia vino bianco, belo vino jedno. A ti kako se ti zoveš? A Čelos Onanis. Onazis. Onazis, brodovlasnik. A nije morto, signor Onazis, mrtav. Morto, ali ovo je njegov vanbračni sin, 12. po redu. A, tako može, može. Neko kitis. A kako je kod vas, na Siciliji? Mamma mia, non è buono. Stano se spara, puca, svađa se. Koji kod nas? Ovdje se ne zna ko koga jebe uopšte. A vi Grci kome Srbi. Samo on se jebe, jebe, a ne se plati. A ja sve platim, izvinite, molim vas. Ja sve što zaradim, ja to i potrošim. Evo, ja ću ovo sve ovdje platim, ja sam kvaljer. Ja ne pitam šta košta. O, bravo. Dakle ti lova, da li si normalan? Ovdje se ne plaća ugotovo kao što ti misliš. Ovdje samo potpišeš račun i... A cime se vi bavite? To je tajna. Mi smo na specijalnom zadatku. Tražimo neku bandu, uopće ne znamo ni gdje su, ni kako izgledaju. Stakaze? On je biznismen. Da. A, biznismen, solo io biznismen, trgovac. Belim robljem, a? Ma no, belo roblje, to je mizerija. Mizerija, mizerija, slatka mizerija. Ja prodaju oružje. Kako, molim? Grazie. Oruzija, armata, kalasnikovi, Thompsoni, pun kamion bombe, kapiši? A, ti si švercer. Ma non è švercer, trgovac, kako vi kaze? Trgovac oružje. Si. Ti hoće kupiš od mene oružje? Ne. Perché no, ja tebi dati jeftino sve kalasnikove, pun kamion bombi. Ne treba. Ja imam oružje. A on ima pištolj. A gdje je taj kamion s oružjem? Tu blizu. Ti meni nađeš kupac. Ja tebi plati provizija i biznis je finito. Aha. Pa bene. A no bene. Perché no bene? Ti meni daš proviziju. I da mi daš ovaj tutto completo ovaj tvoj kupleraj. Ma niente problematika. E to može? Si. E da proslavimo taj biznis si. Onda. Ako je tako. Evo ga. Da ti sipaj sam tamo. Molto simpatico. Si, signore, molto simpatico. Al može ja malo kod nje akontacione? A, ne može. Prvo kupac, pa pare, pa može se. Živeli. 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 Prostacina. Buonasera. Buonasera, signorina bella. Buonasera. Sad ću ja vama lepo da odzuzam jednu kanconu. Mamma mia, curatore, la pastetta mortadella, il lavoro mio cuore, Ponte Rosso, donna bella, cara, cara, cara mia, milizia, poesia, bubamara, sulungara, mandolina e chitarra. Cara, cara, cara mia, milizia, poesia, bubamara, sulungara, mandolina e chitarra. Grande amore il colore, alfa romeo spaghetti, e provetta termofore, pizzicato complimenti. Cara, cara, cara mia, milizia, poesia, upamara, sulungara, mandolina e chitarra.
Bravo! Bravo! Favoloso, veramente! Originale napolitana, bravo, bravo! Pukao si za 20 milijardi, a nismo ušli u trag bandi. Ko će to da plati? Imaće ko da plati. Naći ću ja ko će da plati. A ti ćeš večeras da platiš za sve moje muke. Kakve muke? Seksualne. Što mi nisi dozvolio da priđem onim lepoticama, a? Ja ti spasavam glavu. Ne mogu da dozvolim da moj dugogodišnji prijatelj pandrkne od side. E, onda ću morati večeras tebe da guzim. Pa, molim. Alo, Boki, ti li si? Ja sam. Pa šta je sa vama cijelo dan? Jeste li ušli u trag bandi? Pa izgleda da smo promašili. Da Bog da kuću promašili, pa šta ste radili 24 sata? Stupili smo u kontakt sa nekim švercerom oružja i njegovim ženskama. Ali izgleda nisu to one što imaju sidu. Šta kažeš? Oružje? Pa jeste, prodaje oružje pa traži kupca. Ja kažem Pajku, da on kupi, on kaže neću, nije to moj zadatak. Pa kako nije bre, on je budala. Šta kaže? Kaže da si budala. Boki, Boki, jel me čuješ? Čujem, čujem. Kaži tom trgovcu da ću ja da kupim oružje. Molim? Ja ću sutra da dođem i da kupim oružje, jesi li razumeo? Nisam, ali kad vi kažete. I ne brljajte sa tim lepoticama ništa ako vam je život mio. Baš su one zaražene do guše. One su opasne, jel ti jasno? Jasno. Ajde, vidimo se sutra. Okej. Okay. Šta se buni, taj mališa? Hoće da kupi oružje. Ko da kupi oružje? Pa komandir. On da kupi oružje. Šta će njemu oružje? Pa izgleda čovjek hoće da formira neke nove paranojne jedinice. Slušaj, idem ja se istuširam. Ti ne spremi kreveta. Ne, ne. Ja ću da spavam na terasi. Doktore, sam te spitao, je li opasno? Prilično je iscrpen, znate. Da, nije ono najgore. Još nije. Dajte mu što više vitamina i neka miruje. Slobodno me zovite ako vam bilo šta zatreba. Hoću, hvala. Doviđenja, doktore, doviđenja. Doviđenja. Doviđenja, doviđenja. Ando! Evo me, mili moj, bračni druže. Ljubo, ili imaš bolove? E, imam. Toliko me boli da ću da poludim. Da mi brzo onu stvar. Koju stvar? Nemoj da se pravi izblesava, nego skidaj se i dolazi ovako. Jo, doktor je rekao da moraš da viruješ, da si izduren, da piješ vitamine, minerale. Ma komu je me mater? Meni ne treba doktor. Meni trebaju tri tačkice. Tri tačkice će ti dođu u glave. Drži, pij ove vitamine i miruj to. Nato! Poslužite se, imate kavijar, po želji moruna, žablji pataci, puljivi papagaji. Samo se služite, Pajko, posluži pićem. Osljadom sunem. Prego, signore. Grazie. Vama da sunem. Grazie, tante. Signora, mi piace Irina, samo se mi poslužite. Ovo će neko debelo da plati. Hoće. A, ovo je gospodin kupac oružja. A ovo je gospodin... Cornelone, Giuseppe Cornelone. Mi piace tanto. A ovo je... Silvia. O, kako to divno zvuči, vaše ime, muzika, mala noćna muzika. Grazie tante. Vidite malog. Ova će da mu vali sidu uz muziku. A ovo je to zabranjeno voće. To nije voće. To je tutti frutti.
Joj, dječane. Gotov je, inficirao se. A ovo je čujeni trgovac koji radi samo na veresiju. Kome veresija? Niente veresija, solo gotova lova. Ma si, si, gotova lova. A venda, si. Gdje ću ja da sedem? Ti ima da stojiš dok ja ovdje razgovaram. On nema pojma koliko sam ja bogat. Kao proletar pre revolucije. Lei doneo lovu? Si, naturalmente, puna torba Deutsche Marke. Io voglio vedere, da vidi. Prego, signore. Benissimo, benissimo. E nije benissimo. A gde je roba? A tu ispred hotel. Mađarski kamion, mađarska registracija. Evo ključevi, Thompsoni, Kalašnikovi, sve spakovano, va bene? I tebi je sve spakovano, pedantno. Grazie, signore. Ti dobar, benissimo, benissimo businessman. Ja tebe časti sa dve ragazze, guarda, benissime. Odi u apartman i trazi sta hoćeš. Capisci? Andiamo, ragazzi, subito. Grazie, signore, lei sei simpatico, grazie. Ciao, Drgomani. Bene, jednoga. Ja ću morati iz opozicije da pređem u vladajuću stranku. Zašto? Mislim da to oni bolje rade od nas. Gazdarice, ne može da stane poklopac. Moramo da probušimo rupu. Pa probušite rupu. Ja bi čitav svoj život dao za to. Ali nije izdržao. 100. Tu buši. Pazi da se ne strmegneš. Oj. Nije važno. Samo da vidimo kako će da pandrekne. On je zaboravio da su one zaražene sidom. Pusti ga, nek se raspada u najvećim mukama. Već osjećam kako smrdi. Jer ga umočio? Gotov je. Znaš da je ovo meni najsrećniji dan u životu. Zašto? Zato što ćemo definitivno da se oslobodimo budale koje na mesecima pije krv. Na isto ti se vata, umjesto njega doći će neka druga budala. Neće. Kako znaš da neće? Pa doću ja. Zašto ti, zašto ne bi ja? Zato što si isto budala koji i on. U majke mu ga ugazi svetlo. Red je da častiš. Nemoj, molim. Ja sam umoran od uzbuđenja i ići ću da prilegnem. Znaš šta, red je da popijemo po jedno pićence za pokoj duše naše komandira. Baš je bio glup čovjek, jel da? Dobro, ti popi. Samo, pazi, nemoj da se nacirkaš. Znaš da imamo još posla. Šta, ako me nema do zore, ti me traži po kontejnerima. Ćao. Alo, Miko. Silvija. Pa gde vi bili? Ja vas jurila celu noć po hotelu. Pa gledao sam jednu groznu stvar sa velikim zadovoljstvom. Živ čovek zaraža se sidom i raspada se na komade. Oh, no. Vas voli. Ja ne voli, filmovi nastravaju uzas. I pođe sam u moj apartmante. Vodi ljubav. Silvija, pa ja ovo čekam. Od kako sam došao na ovaj svet spontanim abortusom moje majke. Amor, dolce.
Počnemo. Mene imati, molto brzo, caro mio, caro mio! Ah, brzo, brzo! Sve se zapravio mi se svi! Amore! Amore! Molto bene, molto simpatico! Adesso forza, adesso forza! Caro mio! Sei un reddo, Draghi. Grazie, Silvia. Molto grazie, cara. Od prvog dana sam znao da si policioto sa specijalni zadatak, ali Corleone nije naivan. Hoću da ga likvidirate piano, pianissimo. Ho capito? Si, šefe. Va bene. Gotovo, šefe, nema mu spasa. Najdalje za 5 minuta bit će isečen kao cepanica. Bravissimo, ragazzi. A sada vas isplatim. Red je da vas nagradi. Dragi, dozvoli da ja to uradim u tvoje ime. Sa zadovoljstvom, Karasilje. Bravissimo. Silvia, tu sei brava ragazza. Caro mio, toliko sam srećna. Sad smo slobodni. Pravac do Gana, cara mia. Andiamo. Ciao, cretino. Umri u svoja muka. Ciao, amico. Gde si ti? Rekao si da ideš da spavaš. Znao sam da ćeš nešto da zabrljaš. Eke ti ga, čale. Što si stala, draga? Do granice ima još dosta. Samo da popušim una cigareta i da se malo odmorim. I? Što to znači, draga? Ti si odlična meta za policiju jer si od međunarodnog značaja. Opasno je s tobom ponovo preći granicu. Osim toga, ne volim da delim lovu ni sa kim. Ćao. Amor.
Dio mio! Sì, pare. L'ova è tu. Ma siamo zajedno u novi zivo. Sì, ma prvo treba da stratimo u pozare. Zasto? E pa, perché tamo ima jedan fantastičan hotel da u miru proslavimo našu novu ljubavnu vezu. A koji hotel? A hotel će kaze Zabela. Zabela? Sì, Zabela. Amore, kako to divno zvuci. Zabela, ja ići svuda da ti želela. Sì, cara. Andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Sve je dobro kad se dobro svrši. Neko otego papke. Da nije komandir? Baš je ova sida galopirajuća. Nada? Čekaj me ovdje. Boki, nema više gazda Jove. Otišao na zaslužni odmor. Je li umro od side? Nije. Nego? Od preterane upotrebe seksualnog aparata za tri tačkice. Doći ću ja ti, djeli sa učešće. Dođi odmah, što pre. Ajde, požuri, odavam bez tebe. Nema ga. Možda je već pantratlo. Da nije u svom kabinetu. On je za mene mrtav. A ti kako hoćeš. Pajko, od sad imaš novog komandira. Na raspolaganju, gospodine komandire. I nema više zezanja. Ima da položiš zakletu. Kakvu zakletu? Da nećeš da me sputavaš kad krenem u inspekciju da bari ribe. Jasno? Jasno. Zakuni se. Kunem se. Ako ti Bog pomogao. Ovoga mi crvenog krsta. Spremi se za istovar oružja. Šta je, šta me gledate? Pa da ste vi živi. Pa kao što vidiš, živ i zdrav. Nemoguće. Imate li temperaturu? Kakvu temperaturu? Od side. Bili ste s onim zaraženim lepoticam. A to biste vi hteli, da ja pandrknem, jeli? Pa normalno. Ali nema ništa od toga. Pa kako nema? Tako lepo. Zato što sam sve ja to izmislio. Znajući iz iskustva sa vama kakvi ste vi pičkomani, ja sam izmislio priču da su lepotice zaražene. U protivnom, vi ne biste izvršili zadatak, a oni bi drugome ilegalno prodali oružje. Ovako je ispalo bolje. Banda je likvidirana, a oružje je na sigurnom mestu. I mi ostasmo suva pendreka. Da vole. Ja rekao da ova priča ima tužan kraj. A otkud vama tolike pare za oružje? Taj novac je lažan, zaplenjen od Rumuna koji su hteli da nam ga uvale na buvljaku. Zdravo, tabađije. Evo jedna preporuka za vas. Na koga se to odnosi? Komandir milicije, izvolite. To je za mene. Izvolite, potpišite ovdje. Tako. Hvala. Zdravo, tabađije.
stanica milicije Donji Milanovac, hotel Lepenski Vir. To mi sigurno pišu one lepotice. Jel mogu ja da idem da malo čitam Kardelja? I ja bi to isto. Ne. Ja ništa ne krijem od mojih saradnika. Komandiru stanice milicije. Mnogo su zvanične, znači da su me zapamtile. Za učinjene usluge, šta kažete, kakav stil? Nemamo primjedbe. Izvolite na naš račun uplatiti 70 milijardi starih dinara. Za svečane ručkove i večere. Ko je od vas dvojice potpisivao ove račune? Boki, on je bio kavalijer. Pa neko mora da plati ceh. Ovo nije ceh! Ovo je čitav kapital, na šta ste potrošili toliki novac? Pa ove vaše dame su jele samo kavijer i pile su šampanjac i to francuski. A tek morune? Zatvori usta, ne, još smrdiša ribu. Mamicu vam kapitalističku! Marš u zatvor! Kako u zatvor? A gde su naša ljudska prava? Ima da odrobijate ovaj ceh. I šampinjone, i kavijar, i šampanjac, a onda ću da vas suspendujem. Ali ja bi morao da odem do Kumanade da joj izjavim saučešće. I ja isto. Kakvoj Kumanadi? Bokijevoj. Pa moram da ju utešim zbog gazda Jove, ona je u žalosti. I nju ću da strpam u zatvor. To bi bilo pametno. A, to bi ti hteo. Da je tešiš u zatvor. Samo malo, reda radi. E, ne može. Ima da patiš ko patika dok ne izgubiš osjećaj za seks. I zapamti da je vladajuća partija još uvijek na vlasti! A sada, marš u zatvor. Naprijed, marš. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, jedan.